Τι χάσουμε, ρε. Τι κρέμωσε. Εσμεράλδα, δεν μου φαλιάζω. Памтик ту, каде било данас, када су браћа Ђукић ошли Шибовске. У руци им пива, за ревером значка, ФК слога Шибовска. Мисле су, зараће неке монете и враће се у великом стилу, але ето само ова је млађи, dočara Mercedesa, ali stariji Daniel poženi se, upade ljubav. Sretna je majka, sretan i otac Boga mi. Ljubitelj Safeta Isovića u Ljuhićima se uvijek Iso slušao. Ali ipak nije to više ko neka. Osta selo pusto. Cure plaću, volovima rogovi rastu, ali Ćukića više nema. Švabo je preuzeo.